Šutiramo po tri penala. Dolazi nam Marija sa porodicom. Ne. Koda više golova pobedije. Neće valjda da dovedu onog malog antihrista njihovog. Stani, stani, čekaj. Si namestio loptu na mesto koje ti odgovara. Tako, tako, to mako to. Ko da si šutirao? Gotovo. Ma sve je okej, okay. Samo Joca neće da nam izađe. A Joca, što nećeš da ideš kad čeka Andre? Pa Ljubavi, pa ovo izgleda fenomen. Ne, ovo je prava gozba. Meni ovo odvratno. Da li hoćeš da se tata naljuti? Molim te, naljuti se. Da se naljuti. Da ne, ja ću sada da se naljuti. Ja ću sada, evo ovde, da se naljuti. Ma jebi se. Znači, kod vas nema pravila nikak. Ne. Pa ću da može sve. Jel' tako? Nova je...